3, 4, sad. Već Koliko je sekundi? 26. Novi rekord. Ma nije to, važi se i ono... Lagano Vjerovatno sam oko oborio. 30. Vjerovatno sam oborio rekord. Čekaj. Jedne taki tutio koliko je. Luka. Šta je? Nemam. Hoće li ovaj složiti više? Šta hoćeš? Za koliko sam složio 2x2? Si baš da vidim za koliko na snimku. Čekaj. Sada. Pa dobro, ne moraš se rukati. Tek si na minusu. Minus i plus. Radiš puti ponovno.